potrebu pomoć Kalizek u taka puštena. Načelo ide Merkurio. Merkurio, nagrebali su i Bear, Cry, Rebel i Agus Choice. Iznutra pokušava da prođe i prolazi kroz digene uši Šandor Matijas sa Išvarom Kozmom. Izneo se Algabas na začelje od Pala Antalija. Šandor Matijas vodi ovo nadmetanje, ali natačio mu se Berkshire Rebel. Treća pozicija Merkurio, četvrta gol stešte Ešpec i Algabasa Egis Joyce pa Antalija. Pokušava da se oslobodi stiska Berkshire Rebela Šandor Matijas. Na trećoj poziciji Merkurio, na četvrtoj gol stešte Eš, na petoj Algabas, na šestoj Egis Joyce. Na sedmoj poziciji Antalija Srb. Nadmetanje vodi Šandor Matijas i dalje mu za vratom diše Berkshire Rebel. Vidimo taktiku. Ima taktike Smajla Mržjaka. Ne trči ovde svako za sebe. Šandor Matijas na čelu. S desne strane galopira Berkshire Rebel. Čuti na trećoj poziciji Merkurio. Zeka nije na sebu. Algabas na petoj poziciji, Antalija Srb rešila nedostatak, ali ona ponovo ima problem s ovom krivinom i obilazi je malo šire. Na začelju je više. Trku vodi Šandor Matijas, Berkshire Rebel na drugoj poziciji, a možda je on zec za samoga sebe. Na trećoj poziciji Merkurio, na četvrtoj gol stešteš, kao da kreće Egis Choice. Trku vodi Šandor Matijas. Merkurio sada prolazi. Iznutra kako je Kozma prošao Merkuriju, tako sada Šašić prolazi Šandoru Matijasu.